Da vam pričam kako sam, kad sam izašao iz, iz zatvora, iz Mostarka, sam onoga Esforovca zbubao u, u Međugorju. I nisam konja jako ovoga duha, ono sam bio dole i šta znam. Moj dragi Željko, a vi znate ono kad konj ne jašu pa kad krene ono galopa, jo, rodeo! A ovi naša sedla ne valja, ja više se vidim američka ona. Na žulje, kada upadne, da, da. Ona je američka. A. Ali može se uhvatiti, razumijete? Ali se uhvatiš za monstruma, ne za konja. A vi, pazite ovo. I... Ma daj šuti, malo. Evo, sam malo, sam malo, sam malo. Pa daj za već. Ja krenu, Alf, jako mrcina, on iz prve četvrti turbo. Da. Kreće. Željko, krenu. Pa dole diže, ja stisnu, Željko, jemo te, razvali. Ma nije, razvali me, ovo mi puče, ovo se zove symphysis pubis. Razdvoji mi se ovo kože nekad se rađa. Razdvoji mi ovo i popuca mi sve ovo mišići. A gdje je monstrum bio? Ma jema monstrum, ništa monstrum, monstrum je ovdje, dobro. Monstrum je dobro, nema monstruma, ništa. Ali se nema na čemu držati. Ali ja sam stisnuo tu, kurul sam ga, ma. Među noge, da, da. Joj.